Poštovani predstavnici medija, razlog današnjeg obraćanja nas iz poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri vama jeste početak ili završetak prvog političkog suđenja u novijoj istoriji Republike Srbije. Naime, juče posle podne agencija Beta je objavila, a onda su tokom današnjeg dana mnogi pisani mediji poput Večernjih novosti, Politike, Kurira ili elektronski mediji poput sajta Blica objavili bombastičan naslov: nasilnik iz Dveri ide u zatvor. Evo koliku kaznu je dobio za napad na predsednika Skupštine. Naime, radi se o slučaju koji se dogodio pre nepunih godinu dana, kada je šef najbrojnije opozicione grupe u gradu Čačku, gospodin Aleksandar Tanasković, izrevoltiran ponašanjem predsednika Skupštine grada Čačka, koji je u momentu promene poslovnika zabranio predstavnicima opozicije da govore, bacio skupštinski materijal u pravcu predsednika Skupštine grada Čačka i tom prilikom ga sa papirima pogodio u predeo iznad oka. Naime, kažem, juče je agencija Beta objavila nešto što je vrlo interesantno: presudu o 4 meseca zatvora gospodinu Tanaskoviću, uslovno na godinu dana, a da pritom onaj koji je optužen i koji je učestvovao u ovom događaju, gospodin Tanasković, nikakvu presudu nije ni dobio. Ono što je interesantno jeste ogromna ažurnost tužilaštva i suda u ovom slučaju verbalnog delikta i ovom apsolutno političkom suđenju, da se donese presuda, a da u isto vreme mnogobrojni nerešeni problemi korupcije, ubistava u zemlji Srbiji ni nekoliko godina ne mogu da budu rešeni. Šta je još interesantno? Interesantno je način na koji je sam proces suđenja vođen. Naime, u medicinskoj dokumentaciji koja je sudiji poslužila kao osnov za donošenje ovakve presude, nigde nisu navedene nikakve povrede koje je gospodin Tanasković navodno naneo predsedniku Skupštine. Snimci koji postoje, jer se sednice Skupštine grada Čačka snimaju, pokazuju da je posle događaja predsednik Skupštine na insistiranje svojih kolega nasmejan otišao put hitne pomoći, a da bi se sutradan na sednici pojavio sa flasterom iznad oka, koji, gledajte čuda, je na istoj sednici skinuo i tu ispod tog flastera ničega i nema. Postavljamo pitanje da li je došlo vreme da se u Srbiji svi oni koji ne misle isto kao aktuelna vlast ne samo politički progone, nego i osuđuju i donose presude u smislu zatvorskih kazni za nešto što je uvek bilo verbalni delikt. Postavljamo pitanje kako je moguće da, uz svo dužno poštovanje onog stepena interesovanja koji predstavnici medija pokazuju, predstavnici medija dobiju sudsku odluku koja inače i nije pravosnažna, jer postoje, znači, pravni akti koji omogućavaju žalbu na tako donesenu presudu. Kako je moguće da predstavnici medija dobiju takvu presudu pre nego onaj koji je okrivljen? Postavljamo pitanje da li će i dokle će vlast oličena u koaliciji SNS-a i SPS-a ići u buduće i da li će svako različito mišljenje biti sankcionisano zatvorskim kaznama ili nekim sličnim sudskim odlukama. Postavljamo pitanje dokle će to više da traje i postavljamo pitanje da li ćete i vi kao predstavnici medija objaviti sve ove nelogičnosti koje mi objavljujemo. I sada na kraju još jedno pitanje: ko je ovde nasilan? Dakle, ovo je čitava priča koja se gradacijski ređa, a usmerena je ka Srpskom pokretu Dveri, da bi se Srpski pokret Dveri i oni koji su promoteri politike Srpskog pokreta Dveri označili kao nasilnici. A da li su nasilnici oni koji su plasirali
a mislim u ovom slučaju na gradonačelnika grada Čačka i predsjednika Skupštine grada Čačka, takve informacije u javnost koje su blago rečeno netačne i neistinite, jer su u danima poslije toga svojim bombastičnim izjavama da je u pitanju oko, da se situacija prati, da ne znam se šta će biti sa povređenim predsjednikom Skupštine, svakako vršili uznemiravanje javnosti. Ja naravno ovdje imam dokumente koji govore da i oni koji su bili u tužilaštvu, koje je inače podnelo prijavu protiv gospodina Tanaskovića koja nije bila potpuna, pa je sud dozvoljavao da se prijava naknadno dopunjava. U isto vrijeme ta isti sud nije dozvoljavao da niko od svedoka, da kažem oštećene strane, u slučaju ovom gospodina Tanaskovića daje svoje izjave, gde je sudsko-medicinska dokumentacija u procesu veštačenja bazirana na gledanju snimka, da taj isti snimak sudija koji je donio ovakvu osudu nije teo da pogleda. Dakle, sve te podatke Srpski pokret Dveri ima, svi ti podaci stoje na raspolaganju s naše strane da vam ih damo, ali da li će to nekoga u ovoj zemlji interesovati ili će ključni predmet interesovanja biti to što vlast oličena u SNS-u u gradu Čačku želi da predstavi, da bi najbrojniju opozicionu grupu i u ovom slučaju šefa odborničke grupe Srpskog pokreta Dveri gospodina Tanaskovića diskreditovala i na taj način, po njihovom mišljenju, pojačali njihovu poziciju u gradu Čačku koji im je odavno počeo uskraćivati poverenje. Hvala. Da. Dakle, sigurno je, hvala vam na pitanju, sigurno je da opozicija ne može sa time da se izbori, jer ako možemo procentualno da gledamo ko je kriv za tako stanje u Skupštini, naravno da je taj procenat zasluge mnogo manji na opoziciji. Potpuno je jasna želja vlasti da ono malo vremena koje opozicija traži da obrazlaganjem amandmana dobije i da predstavi nešto što je po meni ispravno, da zakone koji inače ima tu i dobrih zakonskih predloga još bolje unapredi, na taj način se sputava. Dakle, vi ste svedoci ne samo na ovoj sednici, nego i na nekoliko sednica pre, da i sami predstavnici pozicije često ne budu u momentu kada treba da obrazlažu svoje amandmane. Ja te ljude znam, ja se sa njima srećem ovde u hodnicima, sa njima pričam, njima je naloženo da tako rade da bi to malo vremena uzeli opoziciji. Mi jedino što možemo jeste da svoje vreme koje je po poslovniku, a i ovo što oni rade je apsolutno po poslovniku i to ne može niko da ospori. Naravno, ako se pokrene pitanje da se taj poslovnik menja, njihovo obrazloženje je da je donet u neko vreme kada oni nisu bili na vlasti. E sada ja postavljam pitanje, sada su na vlasti, sada imaju većinu, sada imaju mogućnost da ono za što oni kažu da nije u redu promene. Zašto to ne čine? Pa jedini razlog je da u ovoj zemlji niko ne govori na način koji se njima ne sviđa, da se ne čuje ni jedno drugo mišljenje. Nikada niko iz Srpskog pokreta Dveri nije sporio da su oni dobili većinu na izborima, ali ni oni ne mogu da ospore da veliki broj stanovnika ove zemlje, dakle Republike Srbije, ne misli i ne glasa za vlast. Dakle, uskraćivanjem reči opozicionim poslanicima jeste uskraćivanje prava tih ljudi da njihovo mišljenje neko u ovom najvećem domu izloži. Dakle, kako ćemo se boriti? Mi ćemo raditi ono što je do nas, ali teško da možemo s time da se izborimo, jer je to njihova želja. Ja bih samo dodala, ako dozvolite, da se zapravo radi o jednoj zameni teza. Vladajuća većina smatra da na taj način, ulaganjem amandmana na sopstvene zakone, zapravo uskraćuje nešto opoziciji. I to je veoma kratkovid pogled na celu situaciju. Oni uskraćuju građanima. Oni prosto urušavaju čitav sistem u ovoj državi, jer je javnost uskraćena da čuje mišljenja
suprotna mišljenja, kvalitetna mišljenja i analize od svim tim zakonima. Mi smo često pitali i same predstavnike vlade kada dođu da brane te zakone, o čemu se radi, ko tu ne radi dobro svoj posao, da li vlada predlaže loše zakone pa su prinuđeni da podnose toliki broj amandmana, ili narodni poslanici ne razumeju šta je to predloženo, pa u svom neznanju ulažu toliki broj amandmana. U suštini potpuno je jasno da se radi o opštoj destrukciji, ali ne prema opoziciji kako to smatra vlast, već prema sopstvenim građanima. Mi to naravno u ovom trenutku ne možemo da sprečimo. To može da se spreči isključivo promenom vlasti, a to je opet, nažalost, samo na građanima Srbije. Oni naravno daju u velikoj meri podršku sadašnjoj vlasti, očekujući zaštitu, očekujući da se napokon ispune data obećanja, a ja se iskreno nadam da će se oni osvrnuti oko sebe i probuditi. Pa najbolji jedini mogući način je da svako raspoloživo vreme koje imamo u ovoj skupštini, bilo na kom mestu, ili na konferenciji za štampu, ili radom u skupštinskim odborima, ili radom u plenumu, koristimo da objašnjavamo i otvaramo oči narodu. Vi ćete se setiti jedne sednice, ja sam član inače odbora za zdravlje i porodicu, gde je bio set zakona vezanih za oblast zdravstva. I mislim da je to bila prva ili druga sednica na kojoj su podneta gomila besmislenih amandmana. Tada sam ja na toj sednici ispred Srpskog pokreta Dveri u jedno prvih 6-7 amandmana ustajao i non stop pozivao predstavnike vlasti da povuku svoje besmislene amandmane, da će to Srpski pokret Dveri uraditi, jer ti su zakoni bili sasvim korektni. Tek negde na 45. članu, možda je 43. su se setili da je to moguće, mi smo povukli i naše amandmane i onda je to sve bilo normalno. Naravno, tada smo amandmane podneli u istovetnom obliku kao što su ih podneli i predstavnici vlasti. Dakle, menjanje teza, za što je rekla koleginica, nije opozicija ona koja želi da ova skupština ne funkcioniše na način na koji ona treba da funkcioniše. Niti je opozicija u stanju da napravi nefunkcionalnost ove skupštine. Jedini koji imaju u ovom momentu i nož i pogaču su predstavnici vlasti, njima je poznat razlog, po mom mišljenju i mom uverenju, taj razlog jeste da se rad ovog doma potpuno obesmisli. Dakle, skupština ne treba ničemu, ona ničemu ne služi, zna se šta su elementi vlasti u ovoj zemlji, oni su nedodirljivi i u svom okruženju ostaće uljuljkani, oni će raditi ono što hoće, narod neće videti da postoji neko što drugačije mišljenje. E sad, pa evo, na ovaj način koji činimo, mi možemo da pričamo ovde, možemo da pričamo u plenumu, možemo da pričamo u tamo, a sad, pitali ste za udruživanje opozicije. Naravno, opozicija, makoliko je raznolika, treba da se udruži oko ovih stvari koje čitavu opoziciju, a i poziciju gledajući, jer znate, ničija nije do zore. Krug se vrti. Danas je to opozicija, bit će u nekom momentu opozicija. Dakle, da se udružimo u smislu borbe za donošenje jednog normalnog i funkcionalnog rada. Evo i Marija bi nešto još da... Ja sam uverena da ukoliko predstavnici opozicije budu odgovorni i korektni, ukoliko se dogovore oko ključnih stvari, a po mišljenju Dveri to je u ovom trenutku očuvanje Kosova i Metohije unutar granica Srbije, ne ulazak Srbije u NATO i prekid pregovora sa Briselom, već prebacivanje pitanja Kosova i Metohije u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, uključivanje i Rusije kao jedne od strana koja će razgovarati u pregovorima i ono ključno unutar Srbije, o čemu već dugo pričamo, sloboda medija i sređivanje biračkog spiska. To je nešto o čemu će Dveri u svakom trenutku i sa svima da razgovaraju. Pa čak ukoliko se i vladajuća većina predomisli o pameti
počne da razmišlja kakvu Srbiju ostavlja iza sebe, jer nijedan režim nije večiti. Dveri će adekvatno odgovoriti. Hvala vama.